Večeras na moje veliko zadovoljstvo prvi put jedna poznata trudnica sedi preko puta mene u emisiji Sceniranje. Njena glumačka karijera uspešno traje već 10 godina. Publiku je osvojila kao zanosna Valerija u filmu Montevideo, Bog te video, a zbog uspeha koji je postigla, rodni grad Šabac je posebno ponosan na nju. Jedna je od najangažovanijih glumica, a da li planira da malo uspori kada je reč o obavezama, jer u porodicu stiže, kako i sama rekla, ozbiljno pojačanje, saznaćemo večeras od nje. Nina Janković-Dičić je moja večerašnja gošća, kao što rekoh, na moje veliko zadovoljstvo. Nina, dobro mi došla. Bolje vas našla. Kako si? Super, hvala na pitanju. Super. I lepo ti sjeju oči nekako na ovom svetlu, baš onako dođu do izražaja, to sam ti malo čas rekla. Da, mislim da je Nena Ilić zaslužna za to, zato što mi je stavila plavu neku olovku ispod... Šminkerka. Da, šminkerka. Stavila mi je plavu olovku. I rekla mi je, sjeće ti oči više. I bila je u pravu. Bila je u pravu, da. Vidi gledaoci to. Zato sam je par puta pitala, jesi sigurna za ovu plavu? Sasvim je upalilo, odmah to mogu da ti kažem. Na samom početku imam jedno malo iznenađenje za tebe, odmah od naše ekipe. Nadam se da će ti se dopasti. Tada! Izvoli, prići ću ja tebi, bit ćemo na bezbednoj distanci, ne moraš da ustaješ. Izvoli. Nina je, kao što rekao, u drugom stanju čeka devojčicu i tu je jedan meda. Opa! I još nešto. Jao, moje prve uspomene, divno. Eto, da imaš da zapišeš sve lepo kada devojčica stigne, da upisuješ tu svašta nešto za prve uspomene, a i meda da bude onako sladak u krevecu. Meda je preslada. Si već počela da kupuješ možda neke igračkice ili nešto da opremaš sobicu za devojčicu? Pa, nisam. Počela sam da sređujem sobu, da, ali ne baš... kao što se nadam da ću pred kraj. Da. Kad se približim kraju, mislim, to tako treba. A ne kupujem još uvek ništa, mislim, zato što stvarno od Vukašina imam gomilu igračaka, što neke su potpuno neutralne, mislim, i za devojčice i za dečake. Tako da... Mislim, naravno da ću kupovati igračkice i sve, ali još uvek je rano. Još uvek je rano. Ti si trenutno u četvrtom mesecu trudnoće, da li sam u pravu? Da. Jel' tako? Kako se osjećaš za sada, koliko vidim, izgledaš sjajno? Od tebe samo stomačić, što bi se reklo. Zgodna si, lepo izgledaš. Osjećam se super, hvala. Imala sam baš mučnine, strašne, strašnije nego sa Vukašinom, a i s njim sam... Bila je ovo me. Da, evo te. Ovo je upravo dok si bila trudna, da, sa sinom Vukašinom. I sa njim sam imala jake mučnine, ali sad stvarno mi je bilo dosta gore. Je li tako? Prva tri meseca ili... Pa da, baš početak. Tada baš. Baš mi je bilo strašno. A sada? Sada ne. Sada ne. Nije više. Sada je dobro. Sad mi je super. Sad je super. Da li možda postoje neke namirnice koje organizam više traži sada u drugom stanju ili je sve ostalo isto? Pa sve isto, samo da manje mi se traži kafa, što je dobro. A sve ostalo je isto. Nemam sad baš neke. Kao što mi se jede. Nisam od tih trudnica, nisam bila ni prvi put. Pa nisam ni sad, ne znam. Mislim, stalo mi se kao nešto gricka, ali uglavnom ne znam šta je to. Šta je to bilo u prvoj? Nego šta imam pri ruci. Šta je pri ruci? A šta je to bilo u prvoj trudnoći, recimo? Da si baš volala ili da si volala, a više nisi mogla da jedeš? Da, pa sa Vukašinom jaja sam. Nisam mogla da jedem, a baš sam volala da... za doručak pržena, ali sad, eto, nisam imala taj slučaj, hvala Bogu. Imala sam samo sa kafom, sa hranom, ne ništa. Toliko mi je bio sladak onaj snimak, ali evo upravo sada zapravo gledamo sina Vukašina, koji sada ima 2 godine, je li tako? Ove godine je napunio 2. I svi komentarišu to. Ja sam gledala čak i na Twitteru. Bio je neki tweet, slagaću te, ali mislim da je ovako glasio, Bože, koliko je... ono dete Nine Janković, glumice, slatko. Kakvu kosicu ima? Pretpostavljam da stižu takvi komentari do tebe. Pa stižu, da. Stvarno su svi oduševljeni njim. Još kad bi ga ljudi upoznali, mislim da bi tek tad odlepili, pošto je stvarno, mislim, nešto je moj. Mislim, ovo je glupo sad što pričam ovako, ali ja stvarno ne odoljem.
sa tom kosicom, mislim sad smo ga šišali, ima istu frizuru kao tata, ali je stvarno, pogledaj ga. Da, potpuno je i peva, priča. Na mamu. Da. Mislim, nadam se da neće pevati na mamu, da će imati više sluha od mame, ali obožava da peva, čak i mene kad ja kao krenem. Slušaj ovo. Pa onda on kao krene da izmišlja neke kao pesme, samo da mene ne sluša kako ja pevam. Pa smo onda matke i ja uhvatili sad foru kao da mi njega prekidemo. Ne, kaže, slušaj ovo, pa kao mi uzmemo neku drugu pesmu. Onda on, ne, kao on će da peva. I to ovako izgleda. Ali da. Vidim da voli da bude u prvom planu. Pogledaj ga. Da. Bože, koliko je ovdje bio čupavalo. Bili smo zatvoreni. Ovo iz doba karantina. Iz doba karantina, da, vidi nas. Sad šišamo dete. Mada sam pogrešno uradila. Umjesto na leto da sam ga ošišala, ja sam ga zimi odšišala. Nemoj da ga šišaš, toliko je sladak. Jeste, da. Zaista neodoljiv. I kao što rekoh, izgleda voli kameru i voli da bude u prvom planu. Da li već sada, mislim, ima samo 2 godine, ali da li pokazuje to nešto, bar na osnovu karaktera, da možete da zaključite šta mu se to dopada, šta mu se to sviđa, da li voli da bude u centru pažnje? Pa voli, mislim. Da, voli da bude u našem centru pažnje. Nije baš sad kad kao odemo na neki rođendan da tad sve animira, nego samo ako Mate i ja, na primjer, krenemo da pričamo nešto, a da je i on tu, da smo nas troje, ne možemo baš. Moramo njemu da se posvetimo. Nas uvek tu kao prekida da bi tad on bio u centru pažnje. Mada je u suštini jeste nam centar pažnje. Centar sveta, pa naravno. Da, mislim tako da. Sada je, trenutno još uvek ste u tom sastavu troje. Da. Uskoro će vas biti četvoro. Kako je Vukašin reagovao na činjenicu da stiže pojačanje, da stiže društvo? Pa ne znam koliko je još uvek on svestan toga, ali on je od starta govorio da želi Seku. Smo ga pitali da želiš Batu ili Seku, on kaže Seku. Mislim, što je malo i čudno možda za dečaka. Obično možda bi dečaci rekli da žele Batu. On želi Seku i evo, ispunila mu se želja. Da, ne znam da li mu je to stvarno bila želja, saznaćemo kad Seka dođe. Ali za sada je kao svestan i priča. Kao mama ima bebu u stomaku, zna ljudima da kaže. Sad ne znam koliko je on baš svestan toga. Čitala sam u jednom intervjuu da si rekla da bi želela da imaš još jednog sina. Međutim, evo, želja, kao što si sama rekla, sinu se tvom ostvarila da dobije Seku, a vi ćerkicu. Pa da li možda i dalje gajiš tu neku želju u sebi da bude i treće dete pa da dođe još jedan sin na svet? Pa ne, mislim, iskreno drago mi je što je devojčica, baš da vidim kao tu razliku. I stvarno svi pričaju da kao treba imati ćerkicu, jer kad ostarimo, uglavnom su ćerke tu da brinu o nama. Pa kao, ali iskreno moram da priznam da stvarno mi je predivno sa dečacima i nekako mislim da umem sa njima. Stvarno mislim da je Vukašin, ne znam, divno dete. Mislim, sa stvarno glupo sve ovo što pričam. Da. Mislim da ne, bilo bi mi drago, eto, i da je drugi put, naravno, bio dečak. Ali na kraju sam se stvarno ipak baš obradovala devojčica. Da, zbog činjenica da stiže Seka i ćerkica. Takođe, me zanima da li ste možda razmišljali o imenima, da li pričate o imenima za naslednicu? Pa pričamo, to je na Mateju. Ja sam dala ime Vukašinu i on sad treba da da ime ćerkica. Smišlja. Je li ima neki predlog za tebe? Šta kaže? Pa ima. Ali to on kad bude želeo da kaže, ne kaže. Ja
Puštaš ga da on to sam odluči. Baš sam pričala malo čas iza kamere koliko si ti zapravo bila vredna u prvoj trudnoći. Ti si se samo 2 meseca nakon što si se porodila, počela si ponovo da radiš i bila si uveliko na setu. A takođe si i radila dok si bila u trudnoći. Je li to bio poseban izazov za tebe? Pa, jeste, mislim. Drago mi je što sam imala kao tu mogućnost da je naravno sve u redu i da mogu da radim. Da nije, sigurno ne bih kao na silu nešto radila. Tako ja sam se osjećala dobro, sve je bilo kako treba, pa sam i mogla. Sad se ni ne bih usudila baš toliko kao u prvoj trudnoći da radim i stvarno izbegavam i trudim se da se što manje i pojavljujem, da me što manje ima, baš zbog cele ove situacije. Ali, mislim, i sad sam radila, igrala sam u predstavi kad su cvetale tikve, menjam moju koleginicu Jelisavetu Orašanin. Radila sam, snimala sam seriju. Bila si zaista vredna. Vredna sam i sad bila koliko kao mogu i evo, nadam se da ću nastaviti snimanje serije u Ubice mog oca i eto tako. Divno. Nastavljaš dalje potpuno normalno. Pa da. Sjajno, sjajno. Mislim, snimanje mi je kao nije toliko teško i naporno. Nemam uglavnom nikad baš da snimam 12 sati ili da sam samo ja, da ne mogu da sednem, da stanem. I znaju svi da sam trudna i malo će oni meni da prilagode. Pa da, evo, malo čas si rekla kako menjaš koleginicu. Da, koja je takođe trudna. Koja je takođe trudna. Pa valjda će neko da dođe, eto, da malo odmeni tebe tih poslednjih meseci kada uđeš u onaj finiš, što bi se reklo. Pa hoće, da. Pa nego šta. Ali evo, znam da si govorila baš da ti je Vukašin stalno bio na pameti dok ne čuješ ono akcija i da su ti ga često dovodili i na set baš da bi mogla da dojiš bebu, što je takođe zaista onako za respekt, što bi se reklo, žena, majka, kraljica. Sve je stigla. Pa ne znam kada, koliko je to za respekt ili je ludost ili šta je. Iskreno, ne znam. Neko može da kaže, bože, gledaj ovu budalu, znaš, kad bih ja to radila. Neko može da kaže svaka čast, a neko može da kaže i ja bih da sam mogla, da nisam morala da ležim pola trudnoće, mislim, ili posle da kao brinem o detetu. Mislim, ne, sva sreća, imala sam samo 2 puta kao tako da mi je, da sam ceo dan, to kad sam se porodila, sam ceo dan, pa su mi ta 2 puta doveli Vukašina, ali ono, ostavim mleko i uglavnom nisam bila, naravno, da ostavim dete bez mleka ili nešto da je dohranu, još on nije ni voleo dohranu, nije hteo. Tako da nisam ga kao ni često ostavljala i dan danas. Mislim da mi je to možda malo i greška, da sam možda tu malo i preterala, ali ne ostavljam ga baš često. Još jednom smo se, mislim, odvojili smo se par puta na po 1-2 večeri, ali trudiš se da se ne odvajate toliko često koliko god je to moguće s obzirom i na tvoje obaveze. Da, sad bih možda i bilo lepo kao i da ode kod baki i deke, ali sad zbog ove korone i ove situacije nismo to mogli ovo leto, pa sad se on naravno vezao za nas. Ili tako? Neće da se odvoji uopšte od mama i tata. Da, da. Ali, da, ovo je torta. Ovo je divan dan. Ovo je zapravo od ove godine, je li tako? Da, pa da, bio je karantin i otišli smo u goste kod Tamare i Petra, kao da ne budemo baš u stanu zarobljeni za vreme karantina. I ja sam zaboravila celu kesu što sam pripremila za njegovu tortu. Pošto Tamara tamo nije imala ni mikser, ni šporet, valjda neku rernu, da kao nešto napravim sa korama ili nešto, bilo kao dobro, da treba da se peče. Ja sam celu kesu zaboravila sa piškotama, pa što sam htjela kao piškote tortu neku da pravim, sa ukrasima, sa svećicama, sa svim. I kako si se snašla, pošto vidim tortu na stolu? Plazma je. Plazma je odradila posao. Da, nešto još.
ne znam šta smo stavljali. Sve što smo imali u kući smo stavili i napravili torticu. Eto. Prelepo. Prelepo, zaista. Evo, pričamo sve vreme o tome kako si sada i zrela žena, i glumica sa ozbiljnim stažom, i mama koja čeka ćerkicu, ali ja hoću da te pitam da li si spremna za jedan mali vremeplov sada? Da. Jesi, dobro. Saznali smo kakva si bila kao đak i mislim da smo bili na pravoj adresi. Nina je svakako bila zanimljiv lik od samog početka, zato što je ona u jednom trenutku bila zvrk. Znači, oči na vrh glave, apsolutno. Već u drugom trenutku imala je uvek izraženu tu transformaciju. Čas posla ima onako neki damski pristup, pogotovo u nekom javnom nastupu. Zbog toga uvek volela da onako priča pred decom, da nešto izvodi, da se igra. Zbog toga je valjda tako dobro i recitovala. Ona je volela srpski. Ona je volela priče, tekstove, volela da prepričava, volela da čita, da recituje. To je onako malo jedna od stvari koja je izdvajala odmah od samog starta. Na takmičenju recitatora je prošla opštinsko takmičenje i prošla na regionalno takmičenje. I ona je od svih učesnika bila jedina koja je recitovala tužnu pesmu od Duška Radovića. Mislim, obično sva deca recituju Zmaja, recituju Rašumovića, nešto veselo. A ona je tu tužnu pesmu tako donela da su svi ono bili zapanjeni. I to je onako baš zanimljivo za nju da je uspela te transformacije da napravi. Tad se već videlo da ona stvarno može dosta da napravi upravo na tom polju. Nina, samo ostane onakva kakva jesi i neće biti nikad problema ni za tebe ni za nas koji te volimo. Divno, zaista. Hvala mnogo tvom učitelju iz osnovne škole. Ja sam se malo raspitala i saznala sam da ti je ta osnovna škola nekako mnogo više značila čak i od srednje škole. Da ti je to period u životu koji je zapravo bio, nekako tebi je ostao baš u posebnom sećanju. Pa jeste, da. Učitelj Goran Sinobad je u stvari i otkrio kao moj talenat za recitovanje. Sa njim sam prvo krenula na takmičenje. Nemoj, evo ja ću se rasplakati, ali stvarno, nekako ovaj deo emisije je zaista poseban zato što imamo ta iznenađenje i po tome smo i prepoznatljivi, po tome je ovo sceniranje prepoznatljivo i nekako se uvek i ja tako, ne mogu da kažem rastužim, ali probude mi se emocije kada vidim svoje goste kako reaguju na ove priloge. Jesi dobro? Pa jesam. Nismo hteli da te uznemirimo, trudna si, ne želimo da nam se uznemiriš ili tako nešto, nadam se da su suze radosnice. Jesu, dobro. Polako. Hoćeš da stanemo malo? Može. Može, dobro. Već ste navikli, poštovani gledalci, nekako su suze potpuno normalne u emisiji Sceniranje. Moram da te pitam po čemu ti pamtiš detinjstvo i taj period kada si išla u osnovnu školu? Pa samo po lepom, stvarno. Inače, celo detinjstvo i moji prijatelji, stvarno i dan danas čujem sa njima. I volim Šabac, volim da odem tamo. Voliš svoj kraj? Pa volim, stvarno. Stvarno pamtim samo po lepom. Kakva si bila kao đak, pošto su ti očigledno išle te društvene nauke i srpski jezik, išla si i na takmičenja kada je reč o recitacijama. Dakle, je li to onda znači da ti ove prirodne nauke nisu baš išle od ruke ili... Pa... To znači. To znači, da. Matematika... Matematiku obožavam. Potpuno te razumem. To valjda tako uvijek, ne znam. Prosto se podelimo. Da, ne kada je reč o predmetima. Ne znam da znam neku osobu da je stvarno u svemu fenomenalna. Pa mislim da bi to... Nisam nije. Mislim da to onda već znači da postoji neki problem. Neki treći bar. Šta si imala iz matematike? Pa kako kad? Trudila sam na časove dodatne. Mislim, to je... Morala sam da idem za
da ne kvarim prosek. Znaš, za da budeš odlična. Ocenu, da. Morala sam da idem na dodatne časove. Samim tim mi je znak da kad moraš da se usavršavaš van škole dodatno, samim tim je onda to znak da ne ide baš dobro. Dobro, nema veze, to je sad i za tebe, davno da. Prošlost, matematika ti više ne treba, tako da sasvim je u redu. Treba kao da izračuš humorar. Za ponešto u životu i da. Treba. Zanima me, da li si bila nemirna, buntovnik, ili si bila onako bubica, da te niko ne čuje? Kako si bila? Kako ti deluje? Pa ne znam. Ja bih rekla da se tu u tebi krije neki buntovnik, iskreno da ti kažem. Nisam ga krila, od uvek sam bila. Jel tako? Bila si buntovnica, pa dobro, da. Mislim, bila sam nemirna, ja. Mislim, toliko sam bila nemirna da sam visila na šiljku od ograde. Juh! Da, imam ožiljak ovde. Mislim, svi misle da je opekotina, ali nije. Imala sam 12 kopči. Baš sam bila nemirna. Mislim da nekim gledaocima možda i ne deluješ kao buntovnica, kao da čuči taj neki buntovnik u tebi. Pa, godine. Pa, godine čine svoje. Godine čine svoje, ali tako? Pa, iskreno drago mi je što sam kao mala bila buntovnik, nego da me uhvatilo ludilo sa 20 i kusur. Bolje što sam to pregrmela kod kuće, kod svojih roditelja sa njima i oni su me onda i prijatelji oko mene usmerili da se vratim kao na pravi put. Šalim se, nije trebalo baš da se vraćam nigde, nisam. Ne mislim da sam sad bežala nisi, od kuće ili to. Ne, nisi u tom odlutala, smislu. Nisi skrenula s puta. Samo da. Sam to bila nemirna. Nije me držalo mesto. Volela sam da skačem. Išla sam, onda sam to roleri, spuštanje. Neuhvatljivo. Da, tad su bile Nestašne godine serija koja je bila jako aktuelna. I svi smo bili zaljubljeni u Drezika, a on je bio tako sad neuhvatljiv. I onda smo i mi zamišljale da smo kao on. Neuhvatljive. Neuhvatljive, da. Ali stvarno sam... mislim, sve moguće sportove da sam probala. Sve, pa negde sam bila samo jedan dan, ali ja sam morala sve da probam. Znam da si trenirala i atletiku. Da, folklor takođe. Folklor, da. Sve, odbojku, dok nisam, tad sam povredila ruku, pa sam onda kao išla, gledala. Kao, toliko me zanimala odbojka, dok nisam ponovo otišla, kad sam se oporavila i shvatila da opet nije to za mene. Išla sam i kao mala i na ples, deči neki. Mislim, svašta sam nešto probala, stvarno. Ali evo te sada tu. Da. Baš gde treba da budeš. Pa, nadam se. Sve je u redu, ništa ne brini. Posetili smo i tvoj rodni kraj. I evo koga smo tamo zatekli. Nina je odrasla kod nas u komšiluku, predivno dete. Ja hoću prvo da odam priznanje njenim roditeljima kako su je vaspitali i usmerili. Prekrasna je, sa mojom decom je odrasla. Imam jedan detalj kad je sa Pavlom mojim se družila i jednog dana je došla i kaže, tetka Jagoda, a gde vam je Pavle, idemo u park da se igramo? Ja kažem, pa ne znam, sine, negde je tu. Kaže, kakva ste vi majka da ne znate gde vam je sin? Slatka je bila, bili su mali. I tako, prekrasno je, prekrasno dete. Hvala joj što postoji uopšte. Baš nam je ukras ovako u ulici. Za Ninu imam da kažem da je Slava uopšte nije promenila. Ostala je prizemna, normalna i kulturna devojka koja pleni svojom lepotom, osmehom i harizmom. Nina, puno te volimo i ti si naš ponos. Nina, budi i dalje takva kakva si do sada bila. Ponosni smo na tebe. Nina, volimo te. Veliki pozdrav. Poljubi Vukašina. Sve najbolje. Komšije moje drage. Predivno. Kako te voli komšiluk. Da. Pa to je neverovatno. Stvarno imam sreće, eto, i sa komšijama i... Stvarno su svi su divni. I nekako cela ta Sremska ulica je
posebna i dok su još bile samo kuće, sad su to malo sve izgradili, pa nema više tu čar. Ali divno je imati ovakve komšije. Divno. Opet suze, dobro, vidim ja da će ovde da bude jedan maraton. Suza radosnica, radosnica. Da. Predivni su zaista i toliko je lepo kada, pretpostavljam i za tebe kada čuješ da neko na ovaj način da. Govori o tebi. Jel često odlaziš u Šabac, jel često posećuješ svoj rodni grad, koliko uopšte stižeš zbog obaveza, zbog porodice? Pa kad god imam prilike da odem, volim da odem. Mislim, sad stvarno, dok je bilo sve ovo, dok, mislim, i dalje traje ovo ludilo, pa se onda trudim zbog roditelja da idem što manje. Sad je mama voli isto da dođe kod nas, pa i ja isto obožavam kad je ona tu. Mama je tu sad, znaš, u Beogradu. Da. Sad je mama tu. Tako da volim stvarno da odem, prija mi. U poslednje vreme imam malo alergiju, ne znam zašto kad odem. Zašto? Da, alergija me, opa, izvinjam se, alergija me ubi, ali volim da odem. Voliš da odeš. Saznala sam da ti mnogo znači jedan parkić u Šapcu u kojem si se igrala kao mala i tamo je naša ekipa snimila nekoga ko se ugleda na tebe. Aha. Nina je jedna divna osoba. Zaista je privilegija poznavati je. Toliko je prijatna i neposredna, toliko je prijatno biti u njenom društvu. I pored toga što je toliko uspešna u svom poslu i toliko tražena i poznata glumica na našim prostorima, ja sam gledala sve njene serije i filmove i mnoge predstave i ona je zaista posebna, zato je volim. Mnoge devojke, mislim da zahvaljujući njoj, žele da krenu tim putem, možda i ja i ostale, tako da zaista je ponos našeg grada. Nina, ostani takva kao što si i do sada i želim da se uskoro ponovo vidimo, da se družimo, puno te ljubim i pozdravljam. Tvoj verni fan. Da, Ema, znam. Ima 16 godina i baš divno priča o tebi. Eto, kako je tebi kada čuješ da neko na ovaj način govori o tebi, da se ugleda na tebe, da te prati, da možda želi da ide tvojim putem? To je lepo, stvarno. Je li to malo i teret kada znaš da si nekome uzor? Iskreno, to je htjela sam to da kažem, koliko je lepo, da, toliko je toliko je i teret, ali nekako mislim da sam ja našla pravi put, da mislim, sad je u ovo vreme dosta kao i reklamiramo neke stvari i sve, i onda je nekako bitno, iskreno, moraš da paziš i šta reklamiraš. Ne možeš sad baš ni sve na sve da pristaneš da da vodiš i računa što objavljuješ na mrežama. Tako je, da. Šta pričaš. Zato ja ne podnosim emisije. Ni da dajem intervju, jer mi je to stvarno mi je, više mi predstavlja stres nego neko uživanje, jer vodim računa i šta ću da kažem i kako ću da kažem. I mislim, to mene uglavnom prate, evo, devojčice, devojke, tinejdžerke, da. Ne znam, možda jedna moja pogrešna reč može da utiče na njih ili ne znam. I onda stvarno morate da pazite sad i šta pričate, kako se ponašate, šta oblačite. Da opet ostavite neki dobar utisak. Da, dobar utisak. Da, ne znam. Da. Rekla si, ne voliš da ideš po emisijama, ali ja se nadam da ti je prijatno večeras ovde kod nas. Pa jeste, da. Nego, mislim, kao što sam ti rekla sad dok smo imale pauzicu, nezgodno je pričati o sebi, o tvojoj porodici, jer naravno svakom je svoja porodica najbolja i na prvom mestu i sve naj. I onda je nekako nezgodno naći prave reči, a sad da ne ispadneš, joj bre, slušaj ovu samo, ti si jeste i ti si najbolji, i sin ti je najbolji, i muž ti je najbolji, i svi ste super, kao blago vama. Znaš, tako da
To je teško, znaš, ne volim baš, nisam tip koji... Uglavnom volim da drugi pričaju o meni, ne sad ovako, sad svi da me hvali. Ima sigurno, verujte, u šapci neko ko će reći nešto loše za mene, znaš, nije sad sve naj. Ali više volim da drugi kažu nego ja sad da se hvalim, da ja sad pričam o sebi, a ja opet volim da analiziram. Analiziraš to što će neko reći. E pa, pošto je tako, kada govorimo o karijeri, ne možemo da ne pomenemo naravno tvoje klasiće. Kolege sa klase postali su bliski prijatelji, a neko je posebno zaslužio tvoje poverenje, pa je prijateljstvo preraslo u kumstvo. Ćao, Nina. Ne brini, neću te obrukati. Pa evo, pre svega bih želeo da ispričam jedno od mojih prvih sećanja, zapravo moje prvo sećanje koje me asocira na Ninu, i to je zapravo jedna od mojih prvih uspomena i prva uspomena na nju. U pitanju je doba kada smo išli na prijemni za akademiju, na Fakultet dramskih umetnosti. Vidim ja tamo negde iza akademije na jednoj klupici, bilo je leto, ono, jun je mesec u pitanju kad je prijemni, vidimo neka devojka plače, ono, sva se potresla. Kada vidim šta se dešava, ko je, kad ono, Nina, I sad, pre svega, za mene je to bio jedan veličanstven događaj. Nikada u životu nisam video iz tako divnih plavih očiju toliko suza. I Nina se jako potresla, misleći da nije dovoljno dobro radila svoje zadatke za prijemni. Međutim, evo, vreme je pokazalo šta je u stvari istina. I na kraju krajeva to i jeste njena velika vrlina, a to je da konstantno, ne mogu da kažem sumnja u sebe, nego konstantno diže sebi lestvicu. I to je po meni jedna od velikih vrlina bilo kog glumca. Vezano za te njene divne plave oči, kada sam ja nju opisivao, imali smo zadatak, ja nju treba da opisujem na prvoj godini glume, zadatak je opiši čoveka koji stoji pored tebe. I ja sam sad nju počeo da opisujem, ne znam zašto sam u tom trenutku bio očaran njenim očima, i onda sam rekao Nina, evo, Nina je devojka koja ima divne plave oči, kao ona baba iz Titanika. I onda je Pele rekao, kaka bre baba iz Titanika, šta vam je? I tako, što se tiče ovog što ste mi pitali, kako sam ja pridobio njeno poverenje pa smo postali kumovi, ja mislim da je to pitanje za nju, da ja sad ne govorim o tome koliko sam ja u stvari dobar prijatelj, pa ona mene izabrala za kuma. Šalu na stranu, mi imamo jedan divan odnos koji jako dugo traje, koji postoji i pre naše kumstva, koje se desilo tek kasnije, posle završetka fakulteta, i to koliko je, 2-3 godine kasnije. Za mene je najznačajniji rad koji sam imao zajednički sa Ninom u predstavi Leptiri su slobodni, koju smo igrali u Zvezdara teatru. To, evo, moram zaista da kažem, Nina je mene u tom periodu moje karijere zaista svuda preporučivala gde god je mogla i stigla. I eto, u toj predstavi ona je mene preporučila da igram sa njom u toj predstavi, gde igrali Tanja Bošković i Stojan Đorđević. I to je za mene bio jedan izuzetno važan rad na toj ulozi. I zajedno sa njom, kao mojom partnerkom, nas dvoje smo igrali ljubavni par. I uvek smo umeli da čujemo kritike sa druge strane, od jednog drugoga, umeli smo da čujemo i pohvale i podršku i podstrek. Eto, ja bih još poslao Nini poruku, odnosno pitanje. Jesi dobila desetku? O Bože, pa pogledajte mi ovu facu. Kako tako za kuma? Pa to je moj dobri, lepi kum, pa vidite ga.
Ne, ali pre svega moram da kažem to kad je rekao da imamo oči kao ona baba iz Titanika. Da. Pre toga je rekao, ali to je potpuno sve, jer on tako bio blentav. Sve je rekao je, Nina je jako dobra devojka, bez obzira što je i Šapca. Tebe, šta pričaš to kao šta? Znači, on je tako imao neke... O, Bože. Ja isto ono... Šta si rekao? Šta si sad rekao? Šta si to, zašto? Kao da... A on kao, ne, možda nisam tako mislio, nisam to hteo da kažem. Ne znam ni što sam rekao. Da, ne znam ni što sam rekao. Mislim, ja sam imala isto ispala. On ima male uši, mali nos, nešto malo, on je sav tako malo nešto. Strašno. Ovo poslednje je verovatno neka interna fora među vama. Jesi dobila desetku? Nešto sam ja rekla. Profesore, dobila sam desetku. Mislim, oni to tako prepričavaju kao da sa baš takvim akcentom, ali nije baš bio toliko izražen moj akcent kao što ga oni sada malo se žezaju, da. Malo se šale. A za Lepteri su slobodni, to je stvarno jedna... predivna predstava. I jako mi je žao što se ne igra više. Mićko je tu bio genijalan, ali stvarno genijalan. On je igrao slepog mladića, gde su posle predstave ljudi, pošto tada još nigde nije... ništa nije radio, to je bilo jedno od prvih njegovih predstava. Ljudi kad su ga gledali, posle toga su se pitali gde ste našli ovog slepog dečka, on stvarno, gde ste ga našli da ovako dobro glumi, kako ste uspeli ovo? On nije slep, on je samo dobar glumec. Tako da... Eto, mislim, stvarno, toliko je bio genijalan da su ljudi poverovali da je dečko stvarno slep, da nije glumac. Ja mislim da im je poslednje palo na pamet da je glumac. Ali ja sam znala, mislim, on će tek da pokaže šta... Da briljira. Da. Osvojio nas je kao baća. Pa da, ali to uopšte nije njegov maksimum. Da, bio je i on ovde baš tu gde si ti, to je gde sada sediš. Pričali smo i o tome. Pa ja sam trebala da isto da dođem. Da, tada je trebalo da dođeš, ali nema veze, dogovarale smo se toliko, ali evo ga sada. Ostanite uz emisiju Sceniranje. U nastavku će prvi put o Nini u javnosti govoriti neko kojoj je jako važan. A stižu i gosti iznenađenja. Brzo smo tu. Ponovo smo u studiju Sceniranja. Sledi pravo iznenađenje za Ninu i, slobodno mogu da kažem, ekskluziva. Sa Raduškom Jankovićem, tatom Nine Janković, našli smo se u njihovom porodičnom domu u Šapcu. Bila je posebno. Sad ona ima starijeg brata i mi sad, očekujući sve, da devojčica treba da bude malo ipak drugačije i mirnija od dečaka. Ona je, međutim, bila duplo nemirnija od svoga i nestašnija od svoga brata. Dok je govorio o Nininom detinjstvu, tata se prisetio i nestašluka. Probola je ruku na ogradu. To, pa možete misliti, taj sred kad smo videli ide svaca krvava, pa to je bilo stvarno onako neprijatno. Ali šta da radimo? Morali smo da budemo uz nju. Posle kako je rasla, bila je sve primer, bila je divna dete, divna devojka, tinejdžerka, nije bilo problema. Puno poverenje, nikad nije imala neke tajne. Sve smo znali i bili smo otvoreni i jedni, i mi prema njoj, i ona prema nama. I tako da stvarno smo bili, što se toga tiče, bili smo mirni roditelji. Talenat za glumu primetio je kada je počela da pobeđuje na školskim takmičenjima u recitovanju. Boga mi, video sam da tu ima materijala da može da se radi. Inače sam ja i vodio dečiju radionicu dramsku i ona je naravno bila član, često mi nekad malo pravila i probleme sa tom svojom ljubomorom. Ja kažem, Nina, ja sam tvoj tata, ali moram da budem dobar i prema ovoj drugoj deci, da svi zajedno
radimo. Taj talenat za glumu nasledila je upravo od svog oca. Volim pozorište i igrao sam mnogim predstavama u pozorištu i to baš nagrađenim predstavama sa jakim rediteljima, što mi je izuzetna čast. Otkrio nam je i kada je shvatio da će njegova Nina biti glumica. Posle školske predstave u srednjoj školi, bilo je takmičenje srednjih škola i oni su spremali predstavu Omer i Merima. To je toliko dobra predstava bila da je svi iz sale koji su izlazili su plakali. Period prijemnog ispita bio je posebno stresan. A meni kao roditelju baš nije bilo lako. Bio sam sa njom u Beogradu, tada ispratim. I ona je izašla, ona je sa prijemnog, ja sam otišao da uzmem vodu, plašeći se da ne dehidrira, jer stvarno mi je onako bila skroz na ivici. Dok sam se ja vratio, ona je već ušla da polaže prijemni. I izlazi i plače, kaže, nisam bila dobra. Međutim, posle toga izlaze neke devojke, kaže, curo, ali si ti je razbila, ali je obil. Pa Nina, ne možeš ti biti objektivna prema sebi, ne možeš ti imati utisak sama prema sebi. Vidiš da te ove devojke da su oduševljene, vidiš da te hvale. Znači da je to bilo dobro. Nina je sada uspešna glumica i ponosna mama dečaka. Njen otac ne krije radost zbog devojčice koja stiže u porodicu. Ja se toliko radujem kao deka da nemam reći koliko sam srećan i koliko sam stvarno unuke više privržen baki i baka je naravno uvek uz njega. A ja kao deka jedva čekam da kupim neku lepu. Kad biramo stvari za unuka, gledamo za devojčice, toliko toga ima u ponudi, toliko haljinica, toliko lepih stvari. Kažem, Bože, da li će biti devojčica? Evo sad se ispunila želja. E sad možemo birati neku lepu haljinu i divne te poklončiće za devojčice. Za kraj, Ninin tata imao je za nju posebnu poruku. Nina, ostani Nina. Budi sigurna da to što radiš je jako dobro. Onda želim i da ćerku voliš kao što voliš sina i kao što tebe voli tvoj tata. Tata, tata, pričat ćemo. Prvo, zašto si pustio ljude da budu u kući bez maske? Ne brini, vodili smo računa, kolege i snimatelji i novinarka imali su masku sve. Pričat ćemo. Budeš li se zarazio? Ne brini, vodili smo računa, moram da kažem da odbranim kolege, da smo vodili računa i da ti takođe ne brineš, da je sve bilo pod kontrolom. Distanca, maske... Sve smo imali pri ruci da se dezinfikujemo i da bezbedno uđemo u vaš porodičan dom. Tata je divan. Da. Vidi se na koga si nasledila taj talenat za glumu. Inače, Nin tata radio i na televiziji, radio i u pozorištu. Jeste, da. A inače, da, ja sam bila ljubomorna. Zato što on je meni uvek davao neke sporedne uloge, baš zato što nije mogao, ta deca dolaze tu, on sad ne može meni kao da, kao moja ćerka će da igra glavnu ulogu. Mislim, ja to tek sad razumem i sad shvatam kad i opet i ja imam dete, kad sam u tim nekim godinama gde obraćam pažnju na to, a ti kao dete ne možeš baš da razumeš kako tvoj tata ne može tebi da da glavnu ulogu, nego ja igram manekenku, neku koja treba da prođe nešto dva puta za novogodišnju neku predstavu. I to je ubacio naknadno, naravno, kao čisto eto da se pojavim, kao da ne bude da se nisam pojavila. Ali inače da, njemu je uvek bilo glupo zbog te druge dece da sad od mene nešto gura. Uvek sam imala na tim, ali sam stvarno i imala mnogo veću tremu, ja mislim, od svih tamo. Inače sam tremaroš i dan danas i pred predstavu svaku. Stvarno? Da, da. A snimanje serija, filmova? Snimanje ne. Tu apsolutno vladam situacijom. Ana, u pozorištu? Baš imam tremu. Ali bukvalno se oduzmem. Stvarno? Da. Ne znam šta je to. Ne znam do čega je, ali... Pa ovu predstavu sam baš zbog toga i prestala da igram. Ovo je Ljubav i moda? Ljubav i moda, da. Mislim, doduše pala sam sa motora na premijeri, onda mi je to dodatno, ali tu i pevam, ja ne znam da pevam. Mislim, naravno, naučila sam za predstavu tu pesmu koja nije teška, ali sad da mi se dao neki malo teži zadatak, ne bih sigurno uspela da otpevam. Ali... ovde sam bila solidna, ne mogu da kažem kao da sam pokidala, ali sam
kao solidno otpevala i pošto sam gledala posle, sad u doba korone je bilo, u doba, u stvari, karantina, bilo je na YouTube-u baš snimak predstave, tako da sam gledala i bila sam na kraju zadovoljna kako je to izgledalo, ali ne znam, da li od tog pada... Na premijeri. Da, na premijeri. Ili od tog pevanja gde ja stvarno ne vladam. Da li mene u sve to je u stvari u meni probudilo toliku tremu i sve da... Da si odlučila da prestaneš da igraš tu predstavu? Pa ne, prestala sam zbog trudnoća, a posle onda se nikad nisam vratila baš zbog toga što uvek imam tu tremu da je kako, da li ću biti do... I onda me pojede trema. Mislim, na kraju to bude to dobro. Ja savladam, naravno, savladam tremu, ali dok je ne savladam, nekako je bolno po mene. I onda se odlučila. Sva se, da. Preznojiš. Da, da, da. Krene neka nervoza i ne možeš. Da, da. Gledala sam te više puta u predstavama. Odmah da ti kažem da se to na sceni ništa nije videlo. Pa da, mislim, to svi kažu. Ja znam da se to ne vidi i da pogrešim. To samo znam ja i moje kolege. Ali ne znam, da, imam veliku tremu u pozorištu. Interesantno, nisam ovo znala iskreno. Ovo je za mene nova informacija. Idemo dalje sa emisijom. Na redu je rubrika Ti pitaš, u okviru koje naši gledaoci postavljaju pitanja našim gostima. A sada ćemo vidjeti i šta su to ovoga puta gledaoci pitali moju današnju gošću Ninu Janković-Dičić. Kao što rekoh, na redu je rubrika Ti pitaš. Nina, da li si spremna za rubriku Ti pitaš da čuješ šta su pitali gledaoci? Simpatična su pitanja krajnje. Pa možemo od prvog da krenemo. Ovako, sa kojim klasićem ili domaćim glumcem bi ti bilo najlagodnije da snimiš ljubavnu scenu? Pita jedan gledaoc. Mislim, sve to deo tvog posla, potpuno je normalno. Zato što sam toliko snimala ljubavnih scena da mi to više nije sad neki kao... Bauk. Iskreno, stvarno mi je sve jedno. Mogla bih sa svakim kolegom, mislim, samo da sve zavisi od priče. Nisam baš za snimanje takvih scena po svaku cenu. Kao da čisto je to da se vidi kao neka golotinja ili sad ne znam nija šta. Nisam baš taj tip. Ali ako je scenarija to i priča, ako to je dobro napisano i ako baš zahteva tako nešto kao što je potpuno bilo opravdano da Valerija slika gola, to je njeno posle... Da, u Montevideo. Da, u Montevideo, da posle ljubavnog odnosa ona je dobila inspiraciju i krenula je da slika sad. Sad će specijalno da se oblači kao za to, ne. Nego tako kad stavila je svoju keceljicu i ona slika. I to mi potpuno mi je bilo nekako opravdano i imalo smisla. Ali bilo i trenutaka gde sam rekla, ne vidim razlog zašto bi sad ona tu bila gola i zašto bi se sad skinula, zašto bi se uopšte videlo to sad. Mislim, možemo i da naznačimo samo pa da se svi znaju sigurno šta oni rade. Niko sad nije pao s Marsa, pa mislim... Ali evo, da čisto odgovorimo gledaocu, ajde recimo sa kojim domaćim glumcem, da ne kažemo sad ajde klasićem, da te ne stavljamo u neku nezgodnu položaj. Ne, stvarno ne znam. Ne znaš. Sljedeće pitanje je iskreno, ko je najbolji glumac sa tvoje klase? A možeš da kažeš da odgovoriš na to pitanje? Pa ne, evo, mogu da kažem Miloš Biković, evo, on je najuspešniji, pa, eto, može. Najuspešniji je Miloš Biković sa naše klase. Na sad, to je ovo možda pitanje za Peleta. A čak ne znam ni da li bi on odgovorio. Uspeli ste? Da, da. Da, profesor Pele je odradio odličan posao. Jeste. Jeste. Sljedeće pitanje, ko te nervira na našoj javnoj sceni? Postoji neko možda ko te nervira? Ne znam, nervira me
možda... Nervira me zadruga, parovi, to me nervira i eto, sve, od, mislim, ne znam ni da li me kao nervira sad, ali eto, to je možda nešto što ja ne gledam, pa, a u stvari onda ne znam ni što bi me nerviralo, tako da me ni to ne nervira u stvari kad malo bolje razmislim. Ali možda me nervira što postoji nešto tako uopšte, što oduzima nekome vreme da to gleda, ali to nije pitanje. Tako da ne znam da odgovorim. Nikome specijalno ne nervira. Hvala Bogu. Mm-hmm. Dobro, pa i odgovorila si na pitanje. Zapravo nervirate nešto što je prisutno u našem društvu, u društvu u kojem živimo. Tako da, odgovorila si na pitanje. I poslednje u nizu. Da li si nekada dobila nepristojnu ponudu? To su uglavnom, valjda ljudima to zanimljivo, to su uglavnom pitanje postavlja glumicama, valjda zbog svih primjera koje smo vidjeli u svetu, da je bilo svakakvih slučajeva, zaista. Pa nisam, a da jesam, čulo bi se. Ja ne bih prećutala, sigurno. Otvoreno bi rekla? Pa da, mislim da bi stvarno, stvarno, verovatno od šoka bih rekla, evo, šta me čovjek pitao ili nešto. Ali, imenom i prezimenom bi rekla i tako dalje. Mislim da da, ne znam. Zato što je grozno kad se ćuti o tome. I on, ne znam što bi uopšte bilo ko to... Skrivao. Skrivao, ne, i trpe uopšte bilo koju vrstu maltretiranja. Ja ne bih trpela. Hvala ti na iskrenosti. Nastavljamo dalje zato što u nastavku u studiju ulaze... Vidjet ćete ko ulazi. Iznenađenje je spremno. U studiju ulaze članovi čuvene, mogu slobodno da kažem, turbo klase FDU-a Dragana Petrovića Peleta, a to su Anja Alač, Miljana Gavrilović i Ivan Mihajlović. Izvolite! Izvolite ući! Grlimo, jeste grlimo. Ovako, ajde ovako. Ja znam, svi sigurno mogu. Vi se svi ljubite, grlimo. Mi smo nekako. Gde ste dobro i došli? E, bolje vas našli. Evo, sad ćemo lepo da se smestimo. Zdravo, ćao. Sportski pozdrav. Ajme, ja možemo da se kako ćemo. Da, vas gde možete. Hoćemo ovako. Hoćemo tako. Malo evo, ja sam. Mi ćemo ovako. Mi ovi karirani. Čekaj, hoćeš ti malo bliže meni? Hoću. Ste mi lepi. A morali smo se dogovarali za styling. Da. A nismo se dogovarali? Jeste se dogovarali? Ne. Pa dogovarali, šalim se, nismo dobili. Niko se nije dogovarao. Spontano. Da, fenomenalno. Gde si, Nina? Fenomenalno. Gledali smo ti iz režije. Samo da znaš da smo ti gledali iz režije. Kakva je Nina? Bila je jako lepa i jako pametna. Pametna. Što si slegao? I na teška pitanja lepo odgovorila. Jeste, odlično, kao i uvek. Dobrodošli, mnogo mi je drago što vas vidim i dobrodošli u Sceniranje prvi put. Zaista mi je zadovoljstvo što vas vidim. Evo, bar trećinu ove sjajne klase, kao što sam rekla, turbo klasa. Trećina. Tako je. Jedna trećina. Ja sam bio gost iznenađenja i Mičko, ako se ne varam. Znači, sad viš drugi put gost iznenađenja. Pomisli će ljudi da sam naplatio. Da zarađujem. Gost iznenađenja. Čime se baviš? Pa ja sam gost iznenađenja. Ne, ali prvi put si bio u vidu videoporuke. U video linka, da. Tako je. Sada si u studiju. I super vam je studiju. Dopada. Sviđa mi se. Mogu da budem ponovo gost. Ne napreduješ. Ne, sljedeći put ćeš biti glavni gost. Da, glavni gost. Može, ajde. Sve ću da vas cenim. A mi ćemo ponovo da budemo gosti. Dobro mi došli svi. Miljana, vidim te prvi put posle porođaja. Kako ti izgledam? Vidiš kakva sam bomba. Izgledaš odlično. Bomba nego šta. Miljana uvek u svom stilu. Ona je najduhovitiji, je li najduhovitiji član klasa? Pa može se reći, da. Da. Ali jeste? Kako prećutno to, a ja jesam najduhovitiji. Ne, ona jeste najduhovitija. Da, ona ili savjet. Da, mi smo se sve vreme smijali. Ja sam čula, ali nisam smela ništa da kažem. Nini, ali čula sam vas. Moja paranoja, moja paranoja. Znači, Miljana peva tamo, šminkaju, a šminkernice sad ljudi ne vide. Znači, tu je ovako odmah, vrata desno. Miljana peva, evo, tiše, Miljo, tiše, čuće nas, čuće. Ona je odmah tu pored. Ja sam sve vreme u tripu da će Nina nas da čuje.
Ja sam znala, osjećala sam da će moj gost iznenađenja biti Miljana. Za vas dve nisam znala. Ali kad si rekla malo pre, mi smo živjeli zajedno. Koliko se nismo čule, pazi. Dugo, da sad. Baš se dugo sad nismo ni čule, ni videle, da. Baš nismo dugo. Da, mi smo se juče čule. Prvo sam pomislila ko će da joj bude gost iznenađenja, ako prvo će da pomisla da ću ja da budem. Znala sam. Ivša Cimer. Pa naravno, ko drugi, pa naravno. Stvarno, Nina je pomenula te žurke na Banovom brdu, one su bile cimerke. To je stvarno bila naj... To su bile najbolje žurke u gradu. Najinspirativnije studentsko vreme. Recite mi još nešto. Mi smo čitali knjige, recitovali, pili citruse. Jesmo. Pili sokove, sedili limonadu. Kuvali smo malo isto. Isto smo voljeli da odemo kod mene na Slavu u Šabac. I to smo prve godine, sam ja rekla mami, dolazi njih 12-oro, znači bez mene 12-oro, zato što je 12. član bila naša treća cimerka, Marija. Tako da je, i rekla sam, svi spavamo u Šapcu. Kako ni neko misliš, svi spavamo. I tamo gde ste snimali mog tatu, tu je sam nameštaj bio izbačen. I bili su dušeci po celoj dnevnoj sobi. Vi ste svi spavali u dnevnoj sobi. Popodne. Kada dođete na Slavu. Mičko je imao svoj krevet. Mičko se borio za svoj krevet. Mičko je imao svoj krevet. Mičko je imao svoj krevet. I još malo nešto mu nije falilo. Taj krevet i dalje Raduško zove Mičkov krevet. Svako je imao svoje zadržaje. Imao svoje zadržaje. Bio najveći, imao čovjek 120 kilo. Morao je da ima svoj krevet. Miljana, na primjer, bila GPS. Kod mene nije centralno grejanje i to je isto stvarno presno. Kod mene nije centralno grejanje, nego smo se grejali na gaz. I mama sad dolazi, mi treba da legnu spavom. Kada dolazi mama, kaže samo... Nemojte da palite upaljač oko gasa. Grejanje kao da upalim. A Mičko u gaćama i majici, ne treba. Kakvo grejanje, ovdje je baš toplo, ne treba nam ništa. On topio, naravno. A mi na podu? Mi smo se smrzli. Znači, mi je ovako nas 12-oro, 10-oro, znači Mičko je ne znam ko je bio još s Mičkom tu u krevetu. Znači, svi smo jedno do drugog. Kao u vojsci, da. Kao u vojsci. Mi smo se, na kraju, ja mislim da smo svakog zagrli da se ugrejemo, zato što je Mičko izjavio da nama grejanje nije potrebno. Jer njemu bilo toplo sa 120 kila, ja u tom trenutku jedva 50. Mislim da nisam ni 50 imala. Smrzli smo se. Bili smo kao štenci. Znaš, štenci kad se ovako ušuškaju i bilo nam je super. Nina, išli smo kod Anje. Reci. Ništa da vam kažem, bilo je... Ti sad više ništa ne moraš da pitaš. Mi ćemo sada pričamo, ne možemo dva sata. Ali slave te su uvek bile nezaboravne. Uz pesmu, uvek dođe neko sa nekim instrumentom ili ovako da je neko lokalno. Pa da, sa klarinetom. Da. Kako? Taj čovjek svira. Znači, on svira od bukvalno celog klarineta do onog dela za piskanje. Da. Kako bi se to rekla? Da je opodeo. Kako me gledaš to? Kako me gleda čovjek? Kao da ću sada kažem nešto. Što ovako me čeka me, znaš. Ali ne. Ko te čeka? Šta ti je? Viš da pruži ruku da te snimi tako da te zaustavi da ne kažeš nešto. Da je spremna ruka. Nina, imam još samo jedno iznenađenje za tebe. I molim režiju da to iznenađenje pusti, pa ćemo popričati kad se završi snim. O tom iznenađenju. Dolazi Brad Pitt. Da. Ćao, Cimi. Pozdrav iz Dubaja. Kako Tanja Gevalja, čujem da si opet trudna. Ovom prilikom bih želela da ti čestitam na tome što ćeš ponovo postati mama. Kao i da ti kažem da smo ovog puta u tome zajedno. Moji termin je negde krajem decembra. Tako da se iskreno, najiskrenije nadam da kad ti sljedeći put budemo videle, sva naša deca će moći da se upoznaju. Znaš da se vrlo često setim tebe, kao i Miljane, naravno, našeg zajedničkog života na Banovom brdu. Ponekad poželim da se vratim u te bezbrižne studentske dane kad smo iz ove perspektive gledano sada bile samo devojčice i jedine muke su nam bili ispiti. Ali onda pogledam u sadašnjost, divnu sadašnjost koju sve tri imamo i shvatim da smo zapravo od tih bezbrižnih i blesavih studentkinja postale zapravo vrlo uspešne mlade žene, mame i supruge.
Iznenadila me ova Miljanina inicijativa, nisam očekivala ovako nešto od nimalo, ali moram da priznam da je bila, da je zapravo jedna divna ideja da se sve tri spojimo u ovo ludo doba, pa makar i ovako, snimajući selfie video. Nadam se da će se situacija sa ovim virusom uskoro smiriti, da ćemo sve tri moći da putujemo i da ćemo se videti uskoro. Moja vrata su uvek otvorena, hajde, pakujte te kofere i dolazite. U svakom slučaju, nadam se da ćete ovaj video naći u dobrom zdravlju i pozdravljam tvoju čitavu porodicu, Mateju i Vukašina, i nadam se da će sve biti u redu sa novom bebom i da će porođaj proći u najboljem redu. Hvala ti, Miljana, još jednom za ovu divnu ideju. Ljubim vas obe i pozdravljam i nadam se uskorom viđenju. Ćao! Joj, divno! Ne sam ništa, ja sam počela da plačem pa sam stala. Bukvalno, ja sam se isplekala kod kuće i rekla sam neću sad. Ali gledaj to ovako. Rekla je kad prođe sve ovo da su vrata otvorena za vas. Idemo u Dubaj! Što znači da su vrata otvorena. To su super radosnice u stvari. Da, da, da. Mi smo plakali što i sad, jer toliko se radujemo tom odlasku. Ma, i stižemo. Se sećaš kad ja sam u postporođene faze, ja, gospođe. Snirale dečije predstave i ove, ima neka kineska radnja tu. I Anja i ja smo otišle da kupujemo tako razne zavrzlamice, šta nam je sve potrebno, što za predstavu, što za nas, tako. I ja sam rekla Anji da ja znam kineski. Pa reči, koji sad ćeš rekao Anja i da čuješ. A Marija je studirala japanski. Ona je rekla, eto, kao dok je učila, kao zamisli, vidiš, ma na kineskom znači više, kao stvari. Ma znači, valjda mama, ma znači konj, ne znam nešto da ima, ma kao kuće, ne znam sad, da, to je, ne sećam se više. I ja pitam gospodina preko puta mene, šta znači ma? Je li to konj? Ovako, ma? A on me gleda ovako, pa gleda u Anju, pa ne znam sad šta, nešto tamo priča se ovim. Ja, ma? A on ovako, ja, i pokazuje na konjiće. Konjiće na olovci. Jednorome na olovci. Ma? Da! Aj, odkada ti znaš kineski? Da, to je bila još jedna situacija gdje sam ja bila sigurna da ona mene zeza, da je to sad, da je to da naravno, haha. Umačkive. Da. Mislim, Anja im je malo i pevala. Da, imali smo čitav performans u kineskoj radnji sa mikrofonom. Bilo nam je jako zabavno. Svaka ta pauza u dečjim predstavama uvek ima nešto. Pa u dečjim predstavi nekako mi moramo da smo za decu onako vrlo ozbiljni, kako god da igramo sve. I onda valjda nam je trebalo neki odušak i kad odemo u kinesku radnju. Vežbaš kod Kineza. Vežbaš kod Kineza. Kad odemo kod Kineza, ne znamo da zabavljamo. Zabavljate sve oko sebe. Da, sebe i njih. Mislim da je dečko bio šokiran sa mojim znanjem kineskog jezika. Ali ne više nego ja. Ali Anja, kada ti znaš kineski? Ali vi ste toliko sjajni i tolika je retkost, prvenstveno kao što sam rekla, toliko ste uspešni, uspešna klasa. Mislim da je toliko retko da se neko toliko dobro slaže. Evo ja, prosto, dragi gledalci, nisam stigla da dođem do reči, ali to je potpuno opravdano, zato što su moji gosti ovako opušteni i tako divni i tako se družite. Ko je zaslužen za to? Da li sudbina što vas je spojila ili vas je neko prosto tako vaspitao od starta? Pele, pretpostavljam, Dragan Petrović, da je zaslužen za ovakav odnos koji vi gajite. Pa jeste. Evo ih. Da. Kako ste mali ovde? Znaš šta, Pele je stvarno prepoznao. On je napravio reprezentaciju jednu, ozbiljnu. I stvarno je davao jako dobre instrukcije i postavio nam je koordinatni sistem. A velika količina dobrih ljudi na jednom mestu je, mislim, ključ. Uspeha. Da, i mi smo uvek imali tu želju da nekako to gajimo, da se posvetimo u stvari jedni drugim. Zapravo je Nina o tome malo pre pričala, ja sam slušao sve iz režije, čak sam malo i ja režirao tamo. Pričala o tome kako je svako u nekom svom segmentu bio dominantan. I svako u tom svom segmentu bio alfa. Ne znam, Uroš je najduhovitiji, ne znam, ja sam najžojalniji, najbacan glupe fore, ne znam, svako u nekom svom domenu. I svako je
cenio i voleo te osobine kod drugih. Jeste. I to je, mislim, ključno. Nekako smo jedni druge stalno gurali da budemo sve bolji i bolji, da. Podsticali u sve. Da. Ali ništa bez tog X faktora, znaš. Svako od nas ima neki X faktor i taj baš X faktor, ja mislim da je bio presudan. Ti imaš dva XL faktora. Ja imam, ko zna. Ali jeste, Pele nam je stalno govorio, mislim, to ja uvek ponavljam, da ćemo mnogo više i bolje uspeti kao grupa nego kao jedinka, što i jeste stvarno. I mi stvarno jesmo grupa i trudimo se da ostanemo i da zadržimo, da sačuvamo to zajedništvo, to bogatstvo, jedinstvo. koje imamo. Zapravo duh koji je počeo na prvog dana primnog ispita. Da. Je li tada već sve počelo? Tad ste se već... Pa iz ove perspektive, između mene da. I Nine, duh je počeo prvog dana, je li tako, kuma? Tako je. Ali, mogu se dugati. Kum nije dugme, evo ga drugi kum. Znaš šta Ivan želi da ispriča? Ali kaže, mogao sam da umrem zbog nje na prijemnom ispitu. Da ne bi on to rekao. Šta se desilo? Bilo tako. Ja ću da ispričam pravu istinu. Pošto znate da sam osoba koja ne laže, koja govori istinu i samo istinu. Dobre, mogu ja samo svoj deo, a ti posle ispričaš da si ti uradila. Ja sam morala kažem da se opravdam, pošto, evo, pogledajte vi ovu osobu i stvarno zamislite da ova osoba nije primljena. To prosto nemoguće bi bilo. Bio bi bedak. Ja sam tačno znala, nekako sam osetila sam da će njega profesor da primi. Mislim, stvarno sam verovala i stvarno i ovo što sam gledala, bili smo zajedno u grupi, to što sam stvarno videla, on je i na scenskom pokretu, i na baletu, i na dikciji, stvarno je na tehnici glasa, ne baš, ali je stvarno... I na glumi, da, malo ne. A kako to, kako sad... Je dobro. Aha, ajde, ne, ali znaš što je problem, Nina to sad priča, ja stvarno jesam bio dobar, verovatno, da. Ali ja, Nina je mene gledala. Dobro. Ali ja sebe nisam gledao. Nisam mogao sebe da vidim. Ja sam stvarno tamo uživao. Bilo mi je super na tom prijednom ispitu. Mi čekamo rezultate. Da, znači, završilo se 7 dana užeg izbora. Super mi je bilo. Osjećam da je to nekako... Uspeo sam. Sviđa mi se sve i počela je onda trema. Onda mi je počeo haos. Do tad ništa. I sedim u parku, znojim se, dobro mi nije... On izdvojio se od tamo da se, znaš, ne znam gde se nalazi. Zove me Nina. I šta kaže? Zovem ja Ivana i kažem: Ivane, dolazi brže, stigli su rezultati. Stvarno, primljen si! Stvarno! Šalim se, bre, nisu još izašli. Ajde, dođe, evo sad su najavili. Znam da nisam bio primljen, pa to bi bila... Dobro, to bi stvarno, da. Ali ljudi, ne biste bili kumovi. Ja sam znala. Sigurno, da. Ja sam znala. Mala. Pa svi su znali. Pa pogledajte ga samo. Sada mi je neprijatno. Ajde, kadira, ajde ste me iskadrirali malo. Evo ste, mora se da radim. Evo, jadno. Evo, i tri musketara. Da. Tri musketara, da. Ko je jači, žene ili muškarci? Ja, ovo je sa... Koja ekipa je jača ekipa? Znači, Mićko. To zavisi. Znači, Mićko je užasno snažan. Užasno snažan. Ali u debati. Glumački, evo, glumački. Mrtva trka. Pa ne... Anja, šta ti misliš? Pa mislim da smo se bavili time ko je glumački jači, ne bismo bili tako nekako svi zajedno. Da. Mislim da je baš vrednost naša što smo i kao ljudi povezani, baš zato što smo negde... Nismo se trudili da se na taj način merimo i poredimo. Da. Ovo nam je slika pre korone. Tad smo imale koronu, nismo ni znali. A ovde nismo imali. Ovde niko nema. Ko je imao koronu od ovde prisutnih? Nina, ti si imala. Ovde je sektor antitela, a ovde su samo tela. Ja sam verujem da sam ja nešto sve to svašta prelažala. Ali još pre 10 godina. To, samo 2012. kad su u Londonu najavili, možda tad mislim. Na onom... Ajde, neću da pričam. I tako. Vas sedmoro sa klase je se ostvarilo u ulozi roditelja. Petoro nije. Kao sad neću da upirem prstom, znaš. Ivan, Anja, takođe i Miloš. Dobro, Miodrag sada trenutno čeka. Sitno brojite, da vas slavite. Mateja takođe ne. I koga sam izostavila? Anku. Anku, da. Da, ali više je vas koji su se ostvarili u toj ulozi. Da je broj sad prerastao broj ljudi na klasi. Koliko imate dece? Koliko klase ima dece? Možemo vrtić da otvorimo i mislim da bi nam to bilo najpametnije.
Ovo, to bi bila jedna dobra ušteda. Da, ne, onda moraš sami sebi plaćati. Sam sebi plaćaš, to je zezom to. Nije isplativo. Da. Razumiješ? Šta mislite, ko će sledeći, jel licitirate tako? Ja, ko je sledeći, ko je sledeći? Ja, bilo ti? Ja, bilo ti? Na prvoj godini akademije... Ja sam kriva što tog papira nema. Janja je kriva što tog papira nema, ali prilike se sećam. Mislim da smo sve omašili. Pa sve smo. Sve smo. Imali ste papir pa ste pisali ko će prvi i tako dalje. Bilo je prognozi, da, da, da. I kakve su bile prognoze u tom trenutku? Šta ste mislili ko će prvi? Pa to je bila Ivanova slava ovaj put i onda smo se mi našli i krenuli da pišemo. Mislim da je Biković bio na prvom mestu. I onda smo to izgubili. Da li je Biković bio na prvom? Biković? Ne. Ne bih ni ja rekla. Ne, ne, ne. Ne sećam se. Evo, možemo da kažemo da bi voleli da Anja bude sledeća po ovoj slici malo prešta. Evo ti dete. Da, ono moje. Pa možda se i orodite, ko zna. Evo je Miona, tu je i Vukašin. Nešto se smeškaju, ne znam ja. Ne znam ja. Evo je Nina i Nina je njena dva deteta. Da. Evo dva deteta. Evo ko je najčešće. Evo ko je najčešće. Ko je najčešće, samo nešto nosim. Ivan mi je najstariji sin. Da. Imam Ivana, pa zatim Miodrag, pa Vukašin. Ja imam tri sina. Zato ja kažem da ja znam sa dečacima. Pa čekaj sad. Vidite kako sam ovo dete vaspitala. A inače, Miona jako lepo sarađuje sa Inom. Pa jeste. Moram da kažem sarađuje sa što ona je onako... Pa ja lepo kažem, možda se i orodite. Baš je svoja, neće sa svakim, znaš. Tako da ću da ti kažem, Mina ima baš onako, nije sad da je hvalim mnogo. Ajde, ali ima nešto baš specifično plemenito, iako zna da bude nekad... Kaži ga. Srčana, iskrena, znaš, da, kad je tako srčana, kad nešto. Ali u suštini mnogo dobar čovjek. Znaš, i deca to prepoznaju. Pa deca to prepoznaju, da, mene stvarno mi je. Ona neće da ide. Ja mislim, sva deca nju obožavaju. Ona je kao kult, ne znam, neke starije seke. Znači, sa njom sve može. Možda je u drugom životu, prošlom životu bila vaspitačica. Bila dete. Ko zna. Jel licitirate sada, ali stvarno, evo, ponovo se vraćam na tu temu, ali jel nagađate ko može biti sledeći posle Miodraga da se ostvari kao roditelj? Pa evo, od ovo dvoje neko će sigurno, nadamo se, stvarno. Mislim, ne zajedno, ne? Ne zajedno. Od ovo dvoje neko će sigurno, ne možete... Ne bavim, mislim da se više bavim ovom decom koje su već tu, tako da nekako oni su u centru pažnje. Meni je prosto neverovatno kako je moguće da... Ali za malo njih dvoje kao šalim. Okej, ovo nisam ja rekla. Ovo nije izašlo iz mojih usta. Da, da, da. Pa dobro, evo, ja sad nekako moram da se nadovežem na Nininu opasku, ali stvarno nikad se ne zna, mislim. Sad ko? Ne, ne, zna se. To se zna, veruj. Neke stvari se već znaju. Da, ovo je neka premijera bila. Ovo je bilo, inače, za gledalce koji gledaju, možda im nije jasno, ali fotografije iza nas, apropo Miloša i Anje, dobro znamo već da ste bili davno, davno u vezi. Ali baš sam sad i htjela da kažem kako mi je nekako interesantno da se nije dogodilo da od vas 12-oro neko možda se spoji i ima ozbiljnu vezu. Pa znaš, bilo je tu... Miljana i Ivan su jednom pokušali, ali nije... Ali nikako nismo, da. On je previše bio žovijalana, ja? Ne, ali baš... Da, da, da. To bi bilo baš čudno. Da, baš. Čak i njihova veza je bila na početku akademije. Sad već... Prosto je to toliko daleko, svetlosti i miljama. Da, potpuno da je to kao incest. Ne, mislim, bukvalo kao incest. Porodica smo. Da. Jako čudno, da. Ne bih mogla. Ispravo, sad brat i sestra. Ja sam se našavila kao kad sam videla sliku, ali sad kad se i setim i njih dvoje, kao pa, znaš, potpuno je sve kao da je to bio neki san, neki kroz malo. Ne, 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 kao mi smo... porodica, kao klasa. Ali tad na akademiji niko nije mogao kao ozbiljno da ih shvati, ne znam kako ti kažem. Mislim, to je prosto... A dobro, ne, izakite da čujemo Anju. Šta Anja kaže? Šalim se. Ne, to je bio baš početak. Da, to je bilo baš na početku. Baš, da. Htela sam da pitam, apropo Tamare i tebe koje ste se eto, da tako kažem, orodile. Pročitala sam da si ti odbila ulogu u seriji Čizmaši zato što je u okviru te uloge trebalo da imaš ljubavnu scenu sa njenim rođenim bratom, Miodragom Mišom Dragičevićem. Da. Inače, i u buduće, ovo pitanje za sve vas, da li biste odbili neku ulogu ako bi u scenariju bilo da morate da imate neku izazovnu ljubavnu scenu sa nekim ko vam je privatno blizak?
prijatelj? Ja moram da kažem, ovo što se tiče Miše, to je bila takođe njegova prva uloga. I stvarno nisam ni želela da... Jer ti nikad ne znaš kako će sad neko da reaguje i sve. Sad i ja njemu da odmažem. Mislim, pošto sigurno ni njemu ne bi bilo prijatno, pogotovo možda bi sad bilo kao drugačije, jer opet je snimao toliko i sve zna, ali to bi mu je bila baš prva uloga i mislim da bih mu ja samo odmogla, da mu uopšte ne bih pomogla svojim prisustvom tu, pogotovo u takvoj ulozi da je kao uloga sestre. Mislim da bih mu značila i tekako, ali ovako stvarno ne. Pritom njega znam... Koliko i nas. Da, koliko i vada, otkad je bio u osnovnoj školi. A drugo, a treće, mislim, on je pre svega brat mog muža i njemu je prvenstveno to bilo kao bespotrebno. Nije sad baš da moraš da pristaneš. Još sam pitala kao kako će izgledati te scene. Oni su rekli tako kao što piše. Mislim, na kraju kad sam gledala, nije izgledalo baš tako kao što je pisalo, ali nema veze bez obzira... Opet je neka intimna stvar između dvoje. Da, neka intimna stvar, nešto sad nisam želela da ni njemu uništavam ulogu i da se on osjeća neprijatno možda na snimanju svoje prve velike značajne uloge, a i nije mi sad baš bilo toliko kao stalo ili to ili... Tako da sam opet, volim da se i savjetujem sa svojim mužem. Inače, kad imam dileme, ne samo za to, ali inače volim da ga pitam šta on misli. Tako da je to isto bio jedan od razloga gde smo oboje nekako došli do toga da stvarno nema potrebe. I nije da ne radim, tad sam još i baš snimala. Nije da ništa nisam kao snimala godinama, pa kao ajde, ovo ti je prilika. Tako da, eto. A šta kažete vi ostali, koji takav zahtev biste odbili, takvu ponudu, da kažem, kada bi u scenariju bilo nešto tog tipa? Pa mislim, ovo je vrlo specifična, naše hipotetičko pitanje, a ovo je vrlo specifična situacija bila jer je to brat od njenog muža i zapravo njegova prva uloga. I koliko sam Ninu shvatio i znam, zapravo glavna stvar njenog odbijenja je bila reakcija javnog mnjenja, kako će da reaguje na to i šta će to njemu dalje u karijeri da napravi. Ne samo toliko ta scena, koliko šta će to dalje da izazove. Da, i priča kao... Da, ko zna šta bi bilo. Da, sa Snajkom u krevetu ili nešto, ove scene, vrele scene sa Snajkom, mislim, sad to da se ne piše, jedva doći, svi znamo te naslove šta bi verovatno pisali. A sad, stvarno, on je jako mlad dobio tu ulogu koju je odigrao stvarno fenomenalno i on je genijalan glumac. I mislim da ne bi sad, kao ja tu, da mu slavu na svoju vodenicu. Teram da na drugu vodenicu, mislim da ne bi bila lepa. Ivane, sa kim bi tebi možda bilo najlagodnije da evo od tvojih ovde prisutnih koleginici i prijateljica, ako bi bila neka izazovna scena, sa kim bi to mogao da odradiš i da kažeš ok, isključujem se, ovo je sada posao, ovo nije moja prijateljica, ovo je sad moja koleginica i mi radimo. Pokušam da se setim sa kim nisam imao ljubavne scene. Ne, mislim da bi mi bilo lako sa svakim. Baš zato što smo bliski i zato što se poznajemo. Znaš šta, kad su takve scene u pitanju, ti sa nekim kolegom, koleginicom koje moraš da imaš takvu scenu, ti moraš da prođeš neki proces upoznavanja da bi to postalo manje neprijatno. Jer je to a priori neprijatno. Jer mislim, 20 ljudi u prostoriji tebe gleda kako ti glumiš da vodiš ljubav. Mislim, da ti je kao sad ovde. Dosta je bizarno. Sad mi kao glumimo, ajmo akcija, neprijatno ti je. Znaš ti kao, ajde, ne znam, skini se ovi ljudi, ajde kao izađite vi koji ne morate, opet je neprijatno. Tako da je mnogo bolje s ljudima koje znaš, jer vam je onda zajedno neprijatno. Lakše. Neprijatno ti je s nekim ko ti je blizak. Hoću joj kažem, to je uvek neprijatno. Da gledalci
to znaju, da nije to ništa mnogo. Ivan hoće da kaže, kada je to dvoje, onda dele tu veću muku i onda mogu da naprave na neki način kao neku opnu. I oni su u tome i zaborave da stvarno postoje ti drugi ljudi. A ovako stalno misliš da taj, mislim, stvarno iza tog zida kao ti ljudi sve vreme postoje. A ovako možeš kao da se isključiš. Ja moram da ispričam, jako je duhovito. Za mene vezano. Ne, sa Vuku Kostić, Vuku ubice mog oca. Prva sezona i sad, kao nas dva, imamo neki ljubavni odnos tu. I sad ništa, čekamo da kažu akcija. Ništa se ne vidi, mislim, stvarno je neki kadar tako da se ništa ne vidi. Ali ja sam opuštena, ali verovatno Vuku nisam delovala baš opušteno. I Vuk meni izgovara: opusti se, Srećo, ja sam ti ko brat. Da. Srećo, ne pomažeš. Bog toga se vjerom otima. Pa gde je to sad da mi kažeš, brate moj? Mi stvarno imamo divan odnos, znači stvarno. Stvarno smo onako, mislim, evo. Ko brati se, kada drža se za ruke. Da, stvarno imamo divan odnos i mnogo se volimo. Ali, pusti se, Srećo, ja sam ti ko brat. Evo, znači nisam znala da počnem da se smijem. Znači, trebalo krenemo. On ima tu uzrečicu Srećo, on se svima tako obraća. I onda je i to verovatno dovelo do toga da situacija bude još komičnija. Pa da, jezdan. On je, mislim, potpuno jedan komičan lik. Ne, divan je, stvarno je divan. Snimili smo to lako i brzo, mislim, ništa. Ali je bilo jako, jako smešno. Nastavit ćemo sa ovim zabavnim razgovorom. Divno mi je sa vama. Idemo samo na kratke reklame, pa se vraćamo u studio sceniranja. Tu smo ponovo u studiju sceniranja. Miljana je do mene, pa je sve čujem šta priča. Kaže, treba mi sad neka diskoteka. Šta ti fali? Super je bio ovaj džingl. Sviđa ti se ova muzika? Da, odlično. Vas troje, inače, Nina, Ivan i Miljana, su deo falš benda. Fale nam ovde još neki članovi. Zašto falš? Da li je to apropo cijela ove priče u vezi sa pevanjem? Zato što sam ja u njemu. Zato što sam ja u njemu. Zato što je glavni frontman i osnivač benda Vladanić Forović. Zato što ja nisam u njemu. Zato što ti nisi u bendu. Najlakše. Kao vas troje, a zašto je zato? A Miljana, ti? Ja. A Miljana, se toliko znam, ti dobro stojiš sa pevanjem. Pa da, zato... Zato bend i opstaje. Ja sam kontrapunkt, ali nije. Morali smo da uzemo nju da bi se videlo, da bi se taj falš još više osjetio i čuo. Osjetio, da. Ne, oni lažu, inače oni znaju da pevaju. Ozbiljno. Uopšte, to ja kažem najiskrenije. Oni znaju, samo prosto... Eto, nisu se fokusirali da još poradi na tom talentu, eto. Mislim da je to. A ja sam eto volala nešto da tako pevušim i sa strane i uz neke ljude koji tako sviraju, pevaju uz instrument, pa sam eto možda češće to radila. Eto, to je jedna razlika. Da li onda uopšte da se usudim da vas pitam da li biste nešto zapevali ovako sada na suvo? Milja peva... Spontano. Mogu jedino što znamo svi iz falša. Samo... Ja baš dugo nisam pevala i mislim da mi je nastupala. I da mi je glasić malo i glasna žica, da su mi se uništile od korone. Možeš nešto malo. Ali evo ko može da peva. Evo, možete da krenete pa da... Evo, vidiš? Ali Janja, naravno. Eto. Ali ja nisam u falšu, ja ne znam da pevam te vaše pesme. Vidi kako me gleda. Ajde. Ajde. Ovo znaš. Ja sam bubnjar, ja ne pevam u tom... Sam bubnjar. Ne izvlači se sad. Ja sam bubnjar, nemoj se mi... Ne, ti možeš, na primjer, u emisiji... Ja sviram usnu harmoniku, ja nisam isto pevačica. Tako je, žena bre svira usnu harmoniku. Nekad višnja uđe u meni i otpeva nešto, ne jako. A ja ću samo refren kratko, nešto da oni mogu da mi isprave. Juga. Evo, to ovako ide. Ja tu sam sad i na meni zraci sunca. Wow, kakav dan se počinje ovog jutra. Baš ti i ja srećemo u moga juga. I njine moga gra, baby.
idemo u the grab, baby. Idemo u the grab, baby. Da bude vreme za to. Opa! Bravo. Anja i ja smo inače bile podrška u vidu bubnjeva. Tako je. Ne znam da li ste nas ispratili, da li ste videli. Dobri ste. Ovo će biti snimljeno, ova pesma će biti snimljena. Jel hoće? Hoće, hoće. Kada će ugledati sat od dana? Samo da se porodiš. Samo porodio, Miljana se porodio. Samo ovo je stvarno ova situacija sa koronom, kad bude malo, da kažem, da se malo stiša. Oslabila, da se malo stiša, pa će to biti prijemčivo i za publiku i za sve ovako. Još uvek ne možemo ni da plasiramo na adekvatan način. Mala bedak da se mi pojemo sa jako veselom pesmom, kao sve je okej, a ništa nije okej. Idemo u dugra. I kao idemo u dugra, a dugra za šest. A idemo u dugra za šest, brate. Ne ide. Ne ide. Kakvi su planovi za budućnost? Da li uopšte možemo da kažemo da se prave neki planovi, Anja? Da li čekaju neki projekti? Imam u planu razne neke nove projekte koji su od danas do sutra na stand-by-u s obzirom na situaciju, tako da... Dobro, ali gledat ćemo to, to hoću da kažem. Hajde da damo neku nadu ljudima koji nas gledaju, jer svi tako pričamo, jao, šta će biti, šta će biti. A dobro, ali to ima i dobro stranu. Hajde da se nećemo nadati. Mislim da nas je ova korona malo stavila u sadašnji trenutak. Tako je. Pratila nas i sebi. Da, malo ručna, znaš, malo kočnica. Tako je. Da se prispitamo. U punoj brzini ručna, ali... Onako nadu. Da, svako imao nešto svoje zbog čega bi se prispitivao. Evo, ja imam možda najviše. Ste se preispitali? Preispitali, pa. Da, da. Ja u stvari nisam imala priliku da budem tako angažovana. Ja sam više bila od prvog deteta pa kasnije do drugog. Prosto nisam imala tako brz tempo i to. Posvetila si se porodici? Ne svojom krivicom sve vreme, ali kako da kažem, sve to ima svoje, naravno. Prosto sve kockice se poklope tako jer da je trebalo drugačije, bilo bi drugačije. Tako da verujem da u jednom trenutku će doći mojih 5 minuta i u poslu. I tako da, eto, ja planiram nešto na proleće. Možda me vidite u nekom drugom izdanju. To ću da kažem posle kolegama, još nisam stigla. Opa, o čemu se radi? Ne znamo stvar. Ne znam. Ne, pa... Možeš da nam otkriješ bar nešto. Da, pa probaću da se okušam i u nekim drugim vodama. Tako da, eto. Kada kažeš drugim vodama, na što tačno misliš? Pa kad ti kažem, onda ću ti kažem sve. Znači, nekim drugim vodama. Šalim se. Eto, probaću da idem malo od sebe, da nije baš klasično da se samo bavim svojim poslom, nego i nekim drugim stvarima koje prosto volim. Naprimer, kuvanjem. Neću da postanem negde šef kuhinje, zato što restoran isto to sa koronom nešto još nije. Pa da, ali možda budem pripravnik nekada. Šalim se, nije ni to. Sad i mene. U svakom slučaju, nešto što ima veze sa kuvanjem. Nešto što u vezi sa kuvanjem. Moguće. Vidjet ćemo. Dobro, radujemo se tome. Ivane, da li ti imaš neka ovakva iznenađenja za publiku? Ja neću kuvati. Češ da pevaš? Ne, neću ni pevati. Ja ću možda i to da radim. Mislim da ću, nadam se, da će stvarno ova situacija koja je dosta uzdrmala sve izvođačke umetnosti. Ja ne žalim, glupo bi bilo da se žalim, ali zaista nekim kolegama nije lako. I nadam se da će ovo da nekako prođe i da će sve da... Ne može da krene gde je bilo, nego da će stvarno nešto novo, bolje i lepše da se desi posle ovih, kada sve ovo prođe. Stvarno, eto, verujem da će se desiti ta renesansa. Kao posle srednjeg veka, 15 vekova raka, desila se renesansa. Posle kiše dođe sunce. Tako je, tako da, eto, nadam se renesansi. I ja se nadam renesansi. Lepo si ovo rekao, svi se nadamo. Želim vam sreću sa svim projektima budućim koje čekate, kojima se nadate, koje držite u tajnosti. Pa nije. Šalim se. Ne znam što. Kako god. Želim vam sreću sa svim što vas čeka u budućnosti. Evo, privodim i ovu godinu u kraju, pa nekako će nam krenuti i ovaj decembar svečarski i veselo. Neka tako bude. Čuvamo se, pazimo se. Hvala vam što ste bili moji gosti. Bilo mi je divno. Nadam se da i vama bilo jednako dobro. Bilo predivno. Hvala. Hvala mnogo. I da mi dođete ponovo, važi. Sljedeći put morat ću nekako da proširim ovaj studio, pa da i ovu drugu. Svi stanete, da možemo da ustanemo, da zaigramo malo, da to ima. A to kad Ivan bude glavni gost. Da, paši.
pa ovde. Pa kad budeš ovde glavni gost, onda dolazi... Dolazi Anja s gitarom. Pa mi ćemo da plešemo pozadu. Primim posebnu numeru. Može. Znači, bit će... Svi dolaze. Napravit ćemo performans. To je to, morat ćemo... Anja će na italijanskom da nam peva, pošto je za vreme karantina savladala da italijanski. Opa! Ti možeš na kineskom, Anja na italijanskom. Anja ne voli. Anja ne voli da priča o sebi. Ali zato sam ja tu. Jedva čekam. Jedva čekam. Hvala vam što ste bili moji gosti još jednom. Dođite mi ponovo. Vi ste gledali Sceniranje. Ostanite uz Kurir televiziju. Vidimo se i sledeće nedelje od 20 časova. Pozdrav!